Izgradnja dečijeg igrališta počela je pre nedelju dana, ali su građani koji žive u blizini sprečili nastavak gradnje namerno parkirajući automobile na sred prolaza. Nemamo ništa protiv da se vrtić napravi, da se izgradi parkić i sve da se uredi. Samo da nam ne zatvaraju prolaz gde su hidranti, gde je struja, gde sanitet dolazi, gde mi prolazimo kolima. Na postojećem betonskom platou koji stanari koriste za prolaz i obližnjoj zelenoj površini, prema planu Direkcije za urbanizam trebalo bi da budu veštačka trava i mobilijar za decu do 6 godina. Tu uopšte nema nikakvih instalacija koje treba da se izmeštaju, znači sve je to tu pokriveno veštačkom travom koja je poput tepiha, u slučaju da treba uvek može da se pomeri. Nezadovoljne komšije ne dozvoljavaju rušenje betonske ploče, ali predlažu kompromis. Najbolje rešenje ili da poprave ovaj postojeći parkić ili da ruše garaže i da naprave prostor za tu decu da se igraju. Uređenje dvorišta nije predviđeno samo za decu koja borave u vrtiću u ovoj zgradi, već za sve mališane koji žive u Aleksincu. Ja se pitam da li je interes dece preči od ličnih interesa građana koji brinu gde će parkirati svoje automobile ili skladištiti drva za ogrev. Rukovodstvo opštine umeđu vremenu je dalo nalog za nastavak radova, a stanari su ipak odlučili da deci ustupe dve garaže kako bi svi dobili novi park.